Kako se otvara ova vrata, me na Porsche. Napravio je klip o tome kako me proziva, kako je bio gladan. Zovemo jedno vozilo novo, to je 2 planira. Jesi imao neki incident? Ćao ljudi, dobrodošli na Hot Heels. Ja sam Maja, a danas se bavimo jednim vrlo specifičnim VIP gostom. Oko njega se podigao veliki hajp, vrlo je popularan, svi ga znaju, od 6 do 66 godina bukvalno, jako interesantna osoba. Ono što mogu da kažem, velika zanimljivost u vezi njega jeste ta da je hiljade i hiljade kilometara prelazio jednim specifičnim autom. Čak je stigao da obiđe Nürburgring i da se tamo vozi isto sa jednim vrlo specifičnim likom. Vrlo se radujem, vrlo mi je ovo sve neobično sad, ovaj jedan sklop njega i mene, da vidimo kako ćemo se uklopiti. A potom idemo na karting. Uslovi su idealni, po znacima navoda, kiša paducka, stala je, sada je trenutno suvo, koliko to može da se kaže, tako da idemo na karting sa njim, a sad ćete vidjeti o kome se radi. I evo, stigli smo po našeg specijalnog gosta, Aleksić Moto. Kako se otvara ova vrata, me na Porsche. Pa čao, Maja, drago mi je, izvolite. Kako ide? Kako si stigao? Sve okej bilo u putu, pošto nam je dragi Aleksić došao u Beograd? Pa sve okej, samo što mora se baš rano dignem da dođem do Beograda. Ajde da počnemo od toga kako je bilo sad na ovom poslednjem putovanju. Pa bilo je dobro, dugo ga planiram i eto, pružio se prilika da mogu da ga realizujem i završio sam to. Došao sam kući, sad sređujem se za dalje. Garaža mi je u rasulo, znači... Radiš na BMW-u? Pa da, mislim sad sam već delimično pola završio, još neke tu sitnice su mi ostale. Mislim nisu baš sitnice, ali vremenski su sitnice jer sam imao dosta vreme, cure antifriz tamo ovamo. Imaju baš probleme VM54 sa to i onda nađi ga gde je, nađi deo, uzmemo dizela, ne uklapa se, tamo ovamo sve to oduzima vreme, ali sam rešio te ključne stvari što su i sad malo po malo pred kraja. Znam kako ti je, zato što sad smo počeli juga da radimo i sređujemo i tek sad vidim kakvi su naši majstori, pa to je strašno. To je bolna moja tačka. To je strašno. Moja su izvarili na 2 na 3 krilo, udara u vrata, dovedem kola kod limara kao u nadi da će ga bolje uradi, onda smo na kraju mi morali da prepravljamo ti radovi. Da. Ne, vidite, naši majstori, moleri, kada sređujete kuće, auta, pa to je kut koji mili moj. Pa ima majstori, ali kako ide sve vreme, sve manje i manje. Sve manje i manje. Dok, na primjer, ne interesuje ih da uđu u problematiku, nego im je lakše da se zameni ja i sad trap kočnice na brzinu i sad... A reci mi šta kažeš za našeg Jugića? Dobar je. Izgleda mi baš zdravo, ali ne znam koliko vam je pametno da uđete sve to, ja sam ga zakasao. Gotovo je sad smo ušli, nema nazad. Da mi kažeš šta se dogodilo s tim drugarom, pošto ja sam gledala sve klipove, znam šta se desilo, znam da te ljudi smaraju, znam da te ljudi pitaju, konkretno u neke 2-3 rečenice, jeste vi sad obnovili kontakt, ste dobri, niste? Znam da je velika nepravda bila. Pa bilo je, ali ne bi da zalazimo to, on dalje nastavlja da komentariš, ja sam sve izneo, lupam, sad ću da navedem jednu stvar koju bi ja mislim završio tu temu. Napravio je klip o tome kako me proziva, kako je bio gladan, a pušio cigare svaki dan i s druge strane sam u klip se, ajde da je to nešto bio rekao ovaj, rekao onaj, nego je stao na vagu, izmerio si i kaže ugojio sam se 5 kila, s druge strane me napada kako je on trpeo gladan. Neću da komentarišem te stvari, imamo mnogo lepše teme gde možemo se bavimo, ja sam to završio. Dobro, zanima me kako si ti uopšte došao na ideju da kreneš s YouTube-om i da kreneš s tim putovanjima, to mi je najfascinantnije, ti si bio mnogo hrabar, ti ne mogli nisi bio. Krenuo sam samo da snimam svoj život, u taj trenutak sam imao prvo krosericu, tamo, vamo, sve što sam radio sam snimio i samo sam snimio prvi put do Crnu Goru i to su ljudima se videlo i eto, to se krenulo baš posle manifestuje na češće na ta putovanja jer mislim to je generalno bilo pre YouTube. Ima dosta situacije gde zima, decembar mesec mi krenemo za Grčku. Da. Takve stvari volim i volim kad nema to neka organizacija nego da radiš u trenutak šta najviše voliš
i vodim se time i samo to snimam i to je to. Ali to ti ide od ruke, kažu kao faktor sreće, ali mislim i faktori upornosti. Ja znam šta je montiranje videa, pogotovo kad si na putu, to je strašno. Pa ja više ne montiram, ja šaljem dalje jer ne mogu toliko, mnogo sam opterećen. Ali u početku si sam, jel tako? Da. Pa svodilo mi se na to, na primjer, krenem nedelju dana negde i nedelju dana poslije montiram, pošto puno materijala se nakupi po ceo dan, to je vlog, ceo dan šta radim, sve snimam. I onda mi treba još toliko vreme koliko sam bio na put. I taman završim, na primjer danas završim s montiranjem, izbacim zadnji klip, ja već sutra dan krenem na put i to mi je bilo prenaporno. I onda sam krenuo sa drugi da mi rade montažu. Pametno, ja vidim to što je strašan posao. I kako ti je bilo na Nürburgringu? Ekstra, ja sam baš zadovoljan. Kako ti je doživljaj tamo? Mnogo je zanimljivo, samo što nisam imao adekvatne gume. One trianglove su, ne dao ti Bog za kišu. Ali teško se nalaze gume za Zastavu i za Juga, pravo? Da. Znači ja sam prečišćala ceo Beograd, svi imaju letnje za Juga, niko nema zimske, kao pa to nije, kao nije da ne postoje, nego ko kupuje kao zimskih gume za Juga. Ja sam pa još veći problem stavio 14-ice, one su više, ali ne mogu sad da stavim šire gume, moram baš neku nižu dimenziju i nisku, to jest užu i nižu. Da. Jer mi kači. Ti si spuštao? I onda, ne. Pa iz taj razloga. I drugo, manje je praktično ako ga spustim. Još da je vizualno Apple tipa za desile situacije gdje mi vozimo kroz šumu na put i onda mi više odgovara. Mnogo bi lepše bilo, ali estetika je tu malo zanemarana što se tiče toga, ali na primjer sad sam stavio zimske gume i krene da mi kači pozadi, pa sam vraćao gume. I znaš za koliko sam povećao? Za 10% sam visinu. Od 165 60 na 165-70. To je negdje centimetar zore 6. Ali dovoljno da krene da kači, tako da baš je specifično da nađeš neku dimenziju odgovarajuću. Ne, znam, vidim tek sad kako ulazim u ovu priču s Jugom, znači da mi nije drugara koji mi pomaže oko zvanja majstora. Još kad čuju žensko kao Jug, kao ko ste vi, još me pita ko sam, šta sam, zašto, što Juga, ništa im nije jasno. Dok ja objasnim ispod, znači to je proces haosa, svima je čudno, svima je smiješno, ali dobro, probijamo se. Istestirat ćemo isto da vidimo kako se vozi karting dok je mokra staza. Ne znam si vozio nekad, ali vozio sam, ali na suvo. Ja sam sad bila na Grobniku, isto je paduckala kiša, tako sam proklizala. Nije mi baš bilo svejedno, srce mi je bilo u petama i to više puta. Tako da, zanimljivo vrlo. A kaži mi, koja ti je zemlja onako baš najzanimljivija bila, jer si ti svuda morao da prođeš silne neke puteve koje inače prosječan čovjek ne prolazi. To je fascinantno. Gde si ti prolazio? Pa ne mogu da izdvojim, ali najviše mi se svideo to Azorna obala i Primorje, tu u Španiji. Tu se slažemo. Baš je lepo. Šteta što nisam ja mogu sad striktno da odem, da izdvojim 10 dana da odem u Španiju, nego je to bio jedan deo puta i onda sam to samo prošao i video. A lepo je da odeš tamo i da osetiš i da iskuliraš 10 dana. Da odmoriš. Jeste, to je najlepši deo Francuske. Kakve su reakcije ljudi bile kad prođeš tamo, pošto znamo Azurna obala, šta tamo se ne prolazi, to je kao da kažemo u Dubaji preko leta. Mi smo krenuli septembra i baš gde su nam kola stala, kažu ljudi, ovdje da ste došli pre 15-20 dana ne biste mogli da prođete 2 sata. Jer prevelike su gužve, mi smo uboli baš neki period gdje je malo zahladilo, gdje je opet bilo, kaži ga leto, ali manje više prohodno. A je li bilo nekih Srba da te prepoznaju usput da te ono... Bilo je gdje god. Pogotovo kad smo došli u Austrija, svaka druga kola sviraju. Znači svuda nas ima? Svuda, samo manje više što dalje tamo, ka Portugal i taj deo, ka sever Španije. Opet da se, kad se ulazi u Španiju, tu manje ih ima, ali ovi delovi gde idu naši ljudi u Evropu da radi, još tipa Berlin, taj deo, mnogo baš ih. Da, znam da Srba stvarno svuda ima, pogotovo kad vide takav jedan legendaran auto, to je baš specijalno njima. Ili imaš nešto da najaviš, neki projekat, neki sledeći, da ljudi gledaju, obrate pažnju? Pa ne bi da odajem, ali sređujemo jedno vozilo novo, to je 2 planiram za zimu da sredim. I garažu prvo, trenutno radim, tamo sam započeo da je čistim i alati, delovi, preskači, samo se vrtim i tražim ovo i prođe mi pola dan u preskakanje stvari i onda sam rekao hoću to da sredim da mi bude sve na mestu
i da imam prostor, što više prostor, to mi je zgodnije da radim. Jel planiraš nešto hladno preko zime, da puteš neke hladnije krajeve ili toplije? Toplije, mislim, mogu to da kažem toplije, svuda se ide avionom, ali ti si lud pa ćeš ići. Pa ne planiram, nije problem da se ode, mislim, ja sad mogu da kažem da neću i da odem posle 5 dana, jer kod mene tako, ako mi sevnu glavu da mi se ide, ja ću da odem, ali po planu mi je da ne idem, jer hoću da iskuliram malo, odem i zdravlje o zastavu, hoću malo da odmorim i nagomilaju mi se obaveze, eto. Na BMW ti ode jedna stavka, pa druga, pa treća, pa peta, ja sam napravio spisak od 15 sitne stavke, može sve lepo, zdravije, mehanički, ali opet neke stvari koje me nerviraju, ja volim da mi sve bude savršeno i onda nagomilaju se te stvari za BMW, pa za jednu stvar, pa za garažu, pa tamo, pa vamo. Ja dok ne rešim to, ne planiram nigdje da idem, hoću malo da sredim uslovi za rad. Još malo stižemo, tokom je, mislim, nije nas iznenadio sneg u novembru, realno, ali jutro si malo padao, tako da smo se pitali šta ćemo. Sad ćemo da vidimo kakvi su to uslovi vožnje kad je sneg. Sad će da vidimo kako je na stazu, ali vodava... Ponela sam ti rukavice, imamo kacigu, sve, nećeš da se smrzneš. Jesi imao neki incident da se nešto loše desilo, da... Videla sam ja, ali nam ti kaži sad, gde ti da baš nije bilo sve jedno. Pa alternator kad je crkao, baš u nezgodan trenutak na autoput. I sad sam skontao kad sam ga dole odradio, jezda je bio malo lošiji alternator, ali loši kontakt imao na klemici. I onda koji god ja da stavim džabe kad nema kontakt i onda sad sam to rešio i nagomilao su tu još 2-3 stavke, 5 gume tamo vamo, pa kraći šrafovi mi. I tu sam morao da posvetim pažnju da ga sad spremim za zimu da mi bude, i opet nisam stigao. Jer sam stavio gume koje kače. Kako je to kad ti se u stranoj zemlji pokvari auto? To me zanima. Strašno. Loše. Gde god od sada ovdje da ti se pokvari, ja mislim da redko će ti... Znam, ali pogotovo kad si negde 1000 kilometara daleko od kuće. Pa ne znaš jezik, ne znaju ni jezik, ne znaju engleski, haos. Ne znaju engleski? Da. Još sam imao preko osiguranja išao komunikacija njihova između, pa moja sa njih, pa oni međusobno, pa ja sa njih, znači ima i posrednik koji nešto priča, da prevodi. Da. Pa kao, stigli smo. Ajde vidimo šta će nam reći za vožnju kartinga po kiši. Verujem da nisu imali ovako lude ljude. Sad ću da vidimo. Ajmo. Sve je to za ljudi. Ajmo. Aleksić moto. Idemo za kišu. Smrzi smo se. Sad se osjećaju kao oni seriji CSI Miami. Kad se spremaju forenzičari za pregledanje tijela, jel jeste? I ja s njima, brate. Opremljena sam za vožnju na kiši. Izgledam vrlo veselo, kao oni forenzičari. Idemo da vidimo kako će ovo da izgleda. Imamo gume za kišu. Astronaut sam, brate. Ili ko doktor, ocenite i vi u komentari dole. Sad ćemo neka pitanja, malo da vidimo opšte znanje u vezi automobila. Do koje godine se proizvodio Kec? Kec? Možda do 2007. Pa sad, 8. nije 6. Koji poznati brend današnjice je napravio prvi automobil? Pa rekao bi BMW. Koji je najprodavaniji auto na svetu? To po neki kineski sigurno. Pa ajde neka bude, brate, Kia je. A sad pogađaš znakove automobila. Prvi znak, meni mi liči na ovo neku masku, drugi mi deluje ko zastava, ovo je Saab možda. Hajde sad da vidimo malo saobraćajne znake. Prvi znak je zabranjen prolaz ili kretanje, znači zabranjen saobraćaj tačnije. Približavanje bočnom vetru sa leve strane. Treći znak obaveštenje za kružni tok. Za 10 sekundi mi nabroji što više marki automobila. Audi, Volkswagen, Seat, Škoda, BMW, Mercedes, Saab, Volvo, Zastava, Fiat, Lamborghini, Ferrari, Bugatti, Range, Lada. Isteklo vreme.
Osim što smo se smrzli, kakvi su ti utisci? Ej, lepo je, samo šteta što nismo mogli opet lepo. Opet me zeze na stazu tako kiša, ali bit će prilike, nadam se da provozamo na suvo. Mene hoće kiša, prati me i sa ove prethodne staze gdje sam bila autom i sad na kartingu, ali bitno je da smo završili, bitno je da smo se dobro proveli. Mene je posebno radio adrenalin, pa mi nije toliko bilo hladno. Da, na stazi je bilo okej, ali sad je hladnije. Vreme je 1:06, meni je 1:03. Hvala ti puno što si došao i što si mi bio učesnik i što ćemo sigurno vidjeti opet na nekom novom projektu koji je povezan sigurno s nekim još boljim automobilima, nadam se. Tako da vidimo se ponovo. Pozdrav. Ćao!